Sve je propalo. Sve je propalo. Sve. Sad tu bar možete da šetate jedino to. Pa ne može baš puno, ima mnogo staklića. Ovo stoji ovako. Pa da. Ja sam ovde već 3 godine, inače nisam odavde. Pričajte mi, neću da vas snimam. Propalo je sve, da. A unutra? Svuda? Da, ništa nije u funkciji. Odavno, koliko ja znam. Pa je li neko ulazi tu, krade, uzima nešto? To stvarno ne bih znala, ali vidim da ima mnogo stakla. Tako da verovatno se skuplja neko. Da. I vi šetate tu? Pa ono, nemamo gde. Nemate gde? Pa nema. Meni, tu su nabacali. Ne, po moje sunce. Da, nabacali svašta i ovo propalo. Evo, gledajte ovo. I niko se ne pita. Znam neke direktore koji su tu bili. Tamo sam dolazio negde da nešto snimam gore. Kod nekog direktora, znam, onim stepenicama sam se peo. A gledajte ovo šta je. E, Srbijo, zemljo bogata. Bio je Agroprodukt, bio je Agrostorčar. Bili su neki direktori, ali ovo je strašno. Pogledajte koji prostor. Pogledajte koji prostor. Pogledajte koji prostor. Gradonačelnik kaže šta mi možemo da radimo, to je privatno. A, evo. Evo gradonačelniča. Pogledajte. Pivo, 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 pivo. Reklama za pivo. Zaječarsko. Pogledajte šta je ovo. E, kamere, e, televizije. E, problemi. Gledajte, stakla polomljena. Sve propalo. Gledajte ovo. Tu može neko u noću. Da, tu ljudi prolaze, da tu je preseku. Tu su bile negde kancelarije, sećam se nekad. A to se izlazi na ovu ulicu. Srča na sve strane. O, ljudi moji. Miševi, zmije, pacovi. E, to sve propalo. Stakla. Sve su iščupali ovo. Čudo, nisu i pločice uzeli. Čače, Bože. Sve što je moglo da se uzme, uzelo se. Ajde to da vidim. Uuu, kakva prostorija dobro. Pivo. Šta su ovde kopali ljudi moji? Frižider. Kukuruz. Evo, to je to. To beše Agroprodukt, čini mi se. Kako se zvaše onaj direktor? Mislim da je Gnjilčanac bio. Radnici Agroprodukta
su sigurno poverioci i još neko. Neko uzeo, neko nije. Neko se namirio, neko nije. Čudo je ova vrata nisu uzeli. Ovo je nekada bio sanitarni čvor. Sve što je bilo vredno, sve je otišlo ovde. Ho, gledajte. A, tu su. Tu je čuvana stoka. Bešana pesma dečija, strašno, strašno. Čudo i ovu ogradu nisu ovdje. Evo ga i ovo. To je zdravo. Eto, to je to.